Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam novi video prave priče iza Alisa u zemlji čuda. Jedan jako zanimljiv crtani koji smo sigurno svi gledali, ja sam čak gledala i predstavu. Zapravo sam glumila u predstavi Alisa u zemlji čuda koji se prenala u našoj školi, ali nažalost sam bila samo karta. Nisam glumila neku bitnu ulogu, iskreno ništa nisam ni pričala, samo sam nosila kartu. Ali, da, mislim, i to je nešto što se radi. Možda vam nađem neku sliku pa vam ubacim, ali ne verujem da postoje slike mene kao kartu. Želim da vam ispričam pravu priču iz Alise. Zapravo, Alisa jeste inspirisana pravom devojčicom, tako da mislim da je to jako zanimljivo i volim kada čujem da su neke takve priče inspirisane pravim ljudima, tako da danas ću vam ispričati priču iza Alise. Ona je bila inspirisana pravom devojčicom koja se zvala Alisa Liddell. Ona je zapravo bila prijateljica pisca koji se zapravo zvao, on je sebe predstavljao kao Lewis Carroll, a zapravo, ili Carroll, ali se zapravo zvao Charles Ludwig Dodgson, matematičar i pisac. Rođen u Engleskoj i tamo je studirao, završio studije i zapravo je postao profesor matematike na univerzitetu kojem je studirao. Tamo je upoznao čoveka po imenu Henry Liddell. I zajedno su otišli put brodom Temza rekom. Henry je sa sobom poveo svoje tri ćerke, Alisu, Edith i Lorinu. I oni su svi zajedno, znači, putovali i družili se. Desetogodišnja, a Alisa zamolila je Charlesa da ispriča neku priču, tj. Da njima ispriča priču. Tako da je on rešio da izmisli jednu jako zanimljivu priču, to jest priča Alisa u zemlji čuda. Pričao je priču male Alise koja putuje u svet fantazije i snova i svega što se dešava. Naravno, verujem da je ta originalna priča bila dosta drugačija od priče koje mi znamo. Alisi se mnogo dopala priča i zamolila Charlesa da i napiše priču i da i da, znači ona je tada imala 10 godina i želela je da čita tu priču stalno. On joj je novembra 1864. godine zapravo dao prvi, ono da kažemo, kao skicu, uzorak knjige Alisa u zemlji čuda, gdje je ona prvi put, da kažemo, dobila to ime Alisa u zemlji čuda. I on je se potpisao, to jest napisao je priču pod imenom Lewis Carroll, koji... Lewis Carroll, nisam sigurna da se Carroll ili Carroll čita. Međutim, on, to je zapravo Charles napisan, ne znam zašto se potpisao pod lažnim imenom, on također ima još priča koji su potpisani pod ovim imenom Lewis Carroll. Godinu nakon objavljivanja knjige je doživjela veliki, ogroman uspeh, mnogo više nego očekivan. Charles je bio prijatelj porodici, stalno je provodio vreme s njima, zbližio se dosta sa decom, iskreno je volio da provodi vreme s njima, što mnogi ljudi su na to gledali iz nekog drugog ugla, međutim u to vreme mnogo su stvari drugačije funkcionisale nego danas i on tad nije imao svoju decu, njemu su bile kao njegova deca i zapravo, mislim, najviše od njih je voleo Alisu i njihovo prijateljstvo je bilo dosta jako, jako to malo se zvuči glupo da odrastao čovjek bude prijatelj sa devojčicom, ali u tom vremenu je sve mnogo drugačije funkcionisalo i ljudi su tada mnogo voleli decu. To je bila viktorijanska Engleska i tada su ljudi mnogo voleli decu i bili su opsednuti decom. Bilo je toliko puno slika dece i da. Njihovo prijateljstvo se 1863. godine iznenada završilo i ne zna se razlog zašto se završilo. Ima dosta teorije o tome da možda neki ljudi misle da je Charles imao romantično osjećanje prema Alisi i da se zato njihovo prijateljstvo završilo, dok drugi ljudi pričaju kako je Alisina sestra, neka od njenih sestara, bila zaljubljena u Charlesa. Znači, to su sve neke onako pretpostavke, iskreno ne znamo šta se zapravo tu desilo. Odrastao život Alise nije bio mnogo drama free, znači također je imala jako uzburkan koliko detinjstvo, toliko i odrastao život. To je jedna priča koju ljudi pričaju, koja ne znam koliko je bila tačna, ali kažu da je princ Leopold bio jako zaljubljen u Alisu i on je zapravo sin kraljice Viktorije, verujem da svi znate, viktorijanska Engleska, kraljica Viktorija, i da je on bio dosta zaljubljen u Alisu i da je zapravo jedna od njegovih ćerki nazvao Alisa. Pored svega toga, Alisa se sa 28 godine udala za Reginalda Hegrasa, koji je bio engleski igrač kriketa.
I oni su zapravo imali tri sina, Alana, Karela i Leopolda. Ne znam zašto niko ne priča o tome, ali i ona je nazvala sina po njemu. Tako da moguće da su imali neku vezu koja nije mogla da se realizuje s obzirom da je on bio princ i tako da su nazvali, on je nazvao svoju ćerku Alisa, ona svog sina Leopolda. Dva njena sina su poginula u Prvom svjetskom ratu, bili su vojnici. Karel je jedan koji je zapravo preživio rat. 1926. je umro muž i ona je ostala udovica i nije imala dosta novca za život. Nije mogla da isplati kuću u kojoj je živjela i prosto trebao je novac. Tako da je rešila da proda svoj primjerak Alise u zemlji čuda koji je imala i nastala je ogromna aukcija oko prodavanja te knjige, jer je to prvi primjerak te knjige koja je tada već bila ono kao i sada jako velika. I zapravo je prodat za 15.400 pounds-a. Sad ću da probacim da vidim koliko je to u evrima. To je 17.301 evro. Tako da, ogromna cena i zapravo je bila 4 puta veća nego što su svi ono ljudi pretpostavili da će da bude cena. I ta kopija te knjige, znači koja dolazi od Alise, se danas nalazi u Britanskoj biblioteci u Londonu. Alice je zapravo umrla u svojoj 82. godini i da. Ima dosta zanimljivih stvari vezani za Alisu i dosta ljudi koji imaju jako čudna mišljenja o celoj ovoj priči i koji vide neke stvari koje nisu baš stvarne. To jest, danas ljudi kada analiziraju ovakva neka dela knjige, ne idu iz te perspektive da je ovo pisano za decu i da je ovo neko ko je seo, ispričao pričicu deci i kasnije to pretvorio u knjigu. Ne radi se o nekom, to sjećam da sam isto pričala u prošlom videu vezano za Winnie Pooha, kada ljudi pričaju kako oni predstavljaju neke mentalne bolesti. Ljudi prosto ne razmišljaju o tome kada pišu dečju knjigu i nikad ne pretpostavljate da je to nešto što vi napišete za vašu decu ili mi ispriča neko priča da će kasnije da se rade psihoanalize i da se to prečešljava i čita između redova i da... Ja lično mislim da ova cela knjiga nije imala nikakav neki nešto što je zlo u sebi i da prosto... ljudi mnogo vole da smišljaju neke priče koje nisu baš tačne. Zapravo 1931. godine je u Kini zabranjena Alisa u zemlji čuda jer životinje ne treba da pričaju ljudskim jezikom. To mi je bilo jako zanimljivo, želela sam da napomenem. Mislim, ono, Kinezi nisu čuli za basne, očigledno. Ali, bilo je dosta, s obzirom da je ovo jako popularna knjiga, to jest, ja nisam... To jest, ne znam da sam možda mi čitala knjigu, ali uglavnom, svi smo mi gledali neki film, crtan, ima toliko puno različitih sada crtanih filmova i svega živog vezano za Alisu u zemlji čuda i mislim da svi mi znamo za Alisu u zemlji čuda i o čemu se radi. I prosto, jako čudno to što ljudi žele da naprave, jako ružno to što ljudi žele da naprave od nekih priča koje nisu stvarno, koje su samo ono bezvrižne priče za decu, bezazlen, žele da naprave nešto što ne nisu. Ali ovo mi je neka prava priča i za prave Alise, to jest rađena je knjiga po osobi, po maloj Alisi i ovo je neki njen život kako je protekao i dalje se postavlja misterija da li je bilo nešto između Alisi i Charlesa, to jest da li on imao neka osjećanja prema njoj ili nije. Mislim da je to sve jako zanimljivo, ali moje lično mišljenje jeste da nije. Jer ne možemo mi da sagledamo dosta objektivno to vreme, zato što nismo bili tu. I onda mi gledamo iz današnje perspektive, danas sve mnogo drugačije funkcioniše nego kada je tada funkcionisao, to je bilo stvarno odavno. Tako da je moje lično mišljenje da zapravo on nije imao nikakve romantične osjećanja prema njoj, nego prosto nije imao svoju decu i želeo je da našao je nešto u njima što mu je bilo zanimljivo. Ono što je još zanimljivo vezano za ovog pisca, što sam na početku napomenula, jeste da je on bio jako čudan u smislu da je imao
nekih deformiteta, bio je asimetričan, ali mislim niko nije simetričan, ali imao jedno oko mu je bilo niže od drugog i jedan osmeh mu je onako bio na stranu i ćopao je kad hode, na nogama je bila kraća, znači bio je dosta ovako čudan i da, mislim da su ga ljudi zbog toga dosta osuđivali. Ali da, to je bilo onako fun fact. U svakom slučaju, to je bilo to što se tiče ovog videa, ovog Prava priča iza, što je jedan od mojih omiljenih serijala. Ako imate još predloga za neki del ovog serijala, jer iskreno ima dosta zanimljivih priča iz skoro svih filmova. Ja sam pravila video o Teoriji zavere kao Disney princeze, ali bih želela da napravim poseban video za svaku Disney princezu. Mislim da bi to možda bilo zanimljivo ako želite tako nešto da vidite. Lajkujte ovaj video i pišite mi dole u komentarima. I da, hvala što ste gledali video, nadam se da se dopao. Ako jeste, lajkujte ga. Subscribe se moj kanal ako vi ste to radili. Uključite notifikaciju dugme da vam stiže obaveštenje za svaki moj novi video. Ono je ono zvonce pored subscribe dugmeta. Da ne biste propustili nijedan moj video i bili među prvima koji ga pogledaju i komentare, jer ću vam sigurno lajkovati i komentarisati vaš komentar. I da, zapratite me na Instagramu, to sam rekla i u prošlom videu. Zapratite me na Instagramu da vidite moje slike novim telefonom. Pono i sad se selim dok da će bude zanimljiv storija i da. Vidimo se u mom sljedećem videu. Ćao!